Ne, u stvari shvatio sam šta je problem kod mojih viceva. Problem je što mi fali ortak, da s njim to ispričam lepo. Poludeo Sneško Belić što mu zeka svake godine pojede nos jer je od šargarepe i odluči da ove godine stavi šargarepu ispod stomaka. Dođe zeka, gleda, pa se namršti, a Sneško kaže: "Šta je, zeko, gadi ti se?"